Gusto niya? Uff. Koliko je sati? Pola sedam. Sutra? Opet ujutru. Dobre, dobre, dobre. Neš, dobre, dobre. Dobre. Kad ti je ljubav daleko, kupiš u prodavnici ovo što je tu. Srpek, moj mali. Neš ti koliko tebe. Ja volim stvarno. Eto, to je tvoj muž. Tvoj. Ovaj gradić je tako lep, pravi američki. Ne mogu da ti opišem. Široke ulice, znaš, široke ulice. Čekaj, možda se malo da ti ovde... Ovo je do duše vamo industrijski deo. Ovo je sa prozora mog balkona, kako li je to. Lep gradić. Nisam, pa nemaš tu vremena. Nemaš, ja sad da sam, idem da jedem. Nisam ništa jeo. Gladan sam. Aba! Ajde, Guzo, vamo. Ovdje. Ko da te vidi sad kaže, joj. Kad kaže Guza, a zabušavaš na času, a?